Dobar dan, dobro večer, poštovani gledalci i slušalci, dobrodošli u novu epizodu podcasta 675, podcasta koji govori o košarci. Moje ime je Bogdan Milenković, a sa mnom kao i uvek Luka Mihajlović. Druže, dobrodošao. Zdravo, bolje te našao. Vratili smo se sa beogradske turneje. Beograd je svoj, mala je bara to. Bogatiji smo za jedno gostovanje i za jednu saradnicu. Ili da kajemo saradnju. Saradnju. Koju ćemo uskoro obelodaniti, valjda. Da, valjda ne, zavisi od njih. Mi bi obelodanili odmah, ali... Dok se ne stave potpisi. Vredni. Vredni milione, što mislim. Sponzor ovog podcasta, kladionica Meridian Bet. Kocka ti se odgovorno. Oprobajte sreću. Kod 675 za 10% popusta. Pomirišite sreću. Na sajtu pomiriš. Ili pomirišite udobnost. Uđite na sajt. Ima popusta još. Možete mnoge stvari da mirišete. I da vidite. Pomirišite. A pogotovo premium model. Da. Dobro za sportiste. To smo već rekli. Mnogo puta. Da. Imamo u njima, dok smo nosili njih, imamo 3-0 jajluk. Naprimer. Imamo u njima, kaže. Zahvalnica prijatelju emisije DJ Jersey 23 za ovaj fenomenalan dres ovde. LeBron James. LeBron James! LeBron James. LeBron James. LeBron James. A tu još ćemo da vam kažemo da će biti NBA priča danas. Bum, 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 bum. I bit će ili da kažemo sve duže epizode ili dve. Dve. E sad. Što bi rekao naš poznati komentator. Bang. Prijatelji misli. Prijatelji misli inače. Ili će biti, lupam, dve epizode, maš, može dve dodatne mesečno, može, uz neke gostovanja koje idu. Koje su tu. To vas sve čeka. Eto, sve je rekao Luka, a mi krećemo danas sa pričom, jer priča će biti malo duža. Krećemo sa Euroleague, devotion, I feel devotion. Budi se, playoff Lorenzo is different. To će Boce reći odmah za start. Ja ću te ispraviti, play in Lorenzo. Play in Lorenzo. Pa ko je dadog i 30? To je samo. Ali da li je pre utakmicu rekao koje ću gidam 30? Wait, I take care now. Good job. Oni kao na... Oni mu pustili izjavu od Kendricka nam da rekao sve ću dam 30. Dam 30, šta me iznervira. Ne, Wade Baldwin mu rekao, kad ste se ovo prepucavali be? Ali ja ovo ništa nisam ispratio. Govori. Jao, daj ja da pokajem da mogu. Ajde brate, ajde. Ko zna kako je to u Beogradu bilo posle? Mi bi voleli da znamo, ali ne znamo. Šal na stranu, kakva utakmica najboljeg dinamik duo kad igra Lorenzo? Jest. Kad oće Lorenzo. Kad oće Lorenzo. Da. Dali su, koliko, 55 kombina? Toliko. 29. Upališ ih sve, ali generalno se Makabi sve upali. I eto, zato sam i rekao, mislim nisam rekao ovde u emisiji, ali sam rekao Luki uživo, bit će nezgodno pa na Tanajkosu. Oće. Jel, pazi. Videli smo jako ozbiljan Makabi protiv Baskoniju i videli smo Makabi gde svi igrači igraju. Gde svi igrači donose nešto. Ej, ali... I... Fali Sorkin. Da. Čekamo ga. Kaži mi... A krenuo je da igra Jay Cohen. Video sam. A imaju li, misliš, znaš, mi smo pričali da oni mnogo im ne znači im... što igraju bez publike, zato što je njihova atmosfera stvarno jedna među jačih u Euroligi. A misliš i da im i ovo odgovara malo, brate, jer je ovo čuvena korona atmosfera. Znamo, brate, da je kad je korona atmosfera, kad su praznite i brine, ono,
dođe samo, bukvalno bude situacija, idemo samo na skill i na ono ko je bolji. Ne, nema toliko, momentum nosi igra, ne nosi publika toliko momentum u timu. Pa da, ali dobro, sad su došle neka grupica da ih bodri. Video sam, neka dobro, mala grupica, dobro, slatko, na naš, kraj. Slatko. A mislim da će budu više kroz playoff. Da će budu, ali Vejdu odgovara. Pa dobro, ova to... atmosferica. Pa da. Pa znam da se čuje škripa. Crvena patika. Zvezda atmosfera. Bum, bum, bum. Ne, mislim da je to mnogo jaka, dobra priča za njih. I pogotovo protiv Panathinaikos što će da igra, ali daj će dođemo dotle. Doći ćemo dotle, Baskonija nema šta da traži kad Markus Howard nije raspoložen. Realna priča. Sekerskis je mnogo pao u formu. Ali dobro je odigrao sad. Odigrao je dobro, pazi. Dobro, ali konkretno... Odigrao je protiv Virtus? Da. Dobro, ali početak sezone mu je bio drugačiji. Da. Početak sezone mu je bio i mnogo veće prisustvo u poentarski. E, dobro, jeste. Ali pazi, opet ja mislim da je ostao, mislim da je najbolji skakač Euroligije, brate. Da li bi ti na početak sezona rekao, da bi se Dekerskis će bude? Pa niko ne bi rekao. Ali znaš, ja bi, njega bi izdvojio, znam da to nagradu nema Euroliga, ali ono, možda je most improved, brate. Ne bi rekao. Misliš? Za Euroligu. Pa odskočio mi je nekako, brate. Pogotovo na početak sezona. Mislim, ne gledam suvo brojke, ali kad gledam igrački da je napredovao, mislim da je baš napredovao. Ja bi nagradu za most improved dao ja drugom igraču iz Baskonije, ja bi dao Vanji most improved. Vanji? Mada i čimamo neki u priču. Pa ja mislim da je on najviše u priču. Čima. Ali i možemo... A da nije ga tela zvezda. Možemo da se pozabavimo tom temom. I njega i Howard. Mi smo čuli modolo, ali ne pričamo mi koja čujemo. No, stvari mi čujemo, evo se pravimo ludi. Ne znam, modolo je bilo protiv zvezdu kad odigrano naš. A mogli smo i. A mogli smo, be, Duško ga nije. I onda pade forma. Njega teo Duško, be. I onda je pala forma Loa i onda naš. Ajde, brate, kako to ćemo do zvezdu pare? Ne mogli smo vidjeti. Još samo do te odnosiće sada smo došli i to je to, brate. nećemo, Miloš. Neka odmara. Čekaju ga dueli. Dok ne dođemo do srca derbija. Upropasti Ginedović. To ću samo reći. Sve u svemu, vidimo, ono što sam teo da te pitam i što sam teo da kažem. Gledamo ovaj play-in, Baskonija, Maccabi, Baskonija, Virtus. Ja, brate, ne bih teo Markusa Howarda u moju ekipu. Iskreno. A i ja bih hteo Markusa Howarda u Partizan, samo da bi gledao Željkove reakcije na oni šutevi, brate. Tako ja ću tao bi. Misliš? Brate, ne bi ja rekao da bi čutao na neke... Pa mislim, nema neke reakcije na Panterove. Nema, ali nisam video Panter da digne 18. A dobro, Panter, ali... Mada i Howard pegla odbrnu, brate. Jeste, ne, slušaj. Ja se teba kajem, Panter pegla odbrnu, pa mu je onda... Da, ali nema taj volumen... Panter ne šutne, 18 trojki. Ne, brate. Da. Znaš, još ima on utakmice gde malo pretera možda s neki šuteri. Jeste. Ali opet ne šutne 25 puta, brate. A brate, ovo je lud. Bukvalno je... Ajde mi lud, ovaj ima dijagnozu, brate. Ono nije normalno protiv Virtus šta je radio, brate. Ali pazi, on šutne jednu i onako je ubaci. On sledeći put kad pređe pola, on je u fazonu, daj samo da ne radim malo prostor da ga udignem, brate. Pa da. Iz kontru kako diže ono iz 11 od 11 metara, a meni mi pređe u glavu ono protiv vas kad je tigo, brate. Kad pređe sam pola i kako ubaci. I na upade. Da. Ti što čekaj, brate, kako ovo da braniš, brate? Brate, njemu je najlepši dan života mu je bilo kad je Baskonija potpisala Cody'a Millera, McIntyre je se sklonio od organizacije igre i mogo da uzima šutev, ima koje da asistira, brate, umjesto njega. Brutalan je Cody bio protiv Maccabi. Jeste. Šteta što zbog njega mi najviše krivo, mnogo dade, 32, brate, 8-5. Još jedan konkurent za most improved.
Ma da on nije... Ne, on je rookie godine. Pa to, to on nije igrao, te da ti kajem nije igrao, kažem most improved kad gledaš celokupnu karijeru. Ko bi rekao da je njegov ovaj prvi, prva evroligaška sezona da će mu ovo bude vet? Mislim rookie godine da nije igrao Topić. Da biš dve utakmice. Ali rookie... Piše se brate Ruki. Ali stvarno Ruki godine kod Miller McIntyre. Kad bi malo nakratu. Pa, bez obzira. Pa mislim da da. Pa ko je bolje brojke ima njega? Pa nema, pa nema, od ovih novih nema. Da igra prvu godinu u Euroligu. A njemu je prva godina u Euroligu, ali tako Eurocup igrao. Da, mislim da da. Ja bi dao da... da... Če zaboravimo tako, neću da kažem ništa. Ma nekog će zaboravimo. Nekog će zaboravimo, neću da kažem ništa. Da se gledaju samo mladi igrači, uključio bi ovog Noama Jakova. Mnogo mi je interesantan ovaj iz Asfalt. Može, po meni može da napravi karijer, Euroligašku karijeru. Euroligašku karijeru, da. Nešto dalje ne, ali Euroligu može da. Dali smo, nagradili smo sve igrače iz Baskonije, to im je što su se ušli u top 8 od nas. Sve u svemu, Virtus u drugoj play-in utakmici, u prvoj njihovoj, dobija Efes i tu su neke naznake bile da možda Virtus, meni je delovalo posle tu utakmicu da možda Virtus može da izvuče osam, da uđe kosom. Pa i meni je, ja sam iskreno mislio kad je pao Monečima, ja sam mislio, mislim pao, kad se povredio, ja sam mislio Čuđu, da će Virtus ući. Jer ja sam nekako, znaš, video sam Efes kao osmi. Da. Ne znam, nekako su mi imali najbolju formu, ali mnogo je čvrsta utakmica bila s Virtus. Jeste, jeste. Mnogo malo poeni, brate. Ali pazi, brate, kako je Vil otvorio utakmicu, brate. Vil je otvorio utakmicu u fazonu Nigel Hayes-Davis dao koliko? Sad će vidimo. Sad ću dam 51. Ali pazi, brate. Ali vidi se koliko ima smisla, u ovu utakmicu se videlo koliko ima smisla ono što mi pričamo za njega, brate. Ali realno, yes. Pogledaj ti njega, brate. On si uvijek isti šutevi uzima, brate. Njemu je sad li će uđe, ali nije uđe, brate. Da, nije ušlo, koje neće mi to. I njemu je u prvu četvrtinu sve ušlo, posle mu ništa nije ušlo. Toliko. I to je to. Tu završi se on. 20 i nešto je završio, 22, 34, koliko. Uzmi se onaj step side, onaj njegov lagani, brate. A svaka mu se zavrti, brate. Jest. Kao što se zavrte ovaj mikrofon. Ponovo je tu klač bio Ife. Kakav igrač, brate. Bila je kompilacija Euroligi na Instagram. I njega ne volim, inače. Fun fact. Koliko je utakmica rešio ove sezone, brate. Ali ne rešio u zadnju sekundu. Nego ono, imao klač šutevi na 20 sekunde. Jeste, po prvi Partizana 2. Protiv Dobro. Partizana toliko reši nas da ne idemo u play-in. Putin da Louvre, kaš. Putin. To se stvarno se provovio, uzdavio. A stvarno ima one dve slike, jednu kako baca ono poredka bokla nešto i drugu preko smajlije. Ta dva pojena ja sanjam ih. Ja bi ono prikucavanje ka boklovo protiv Bayern stavio i ne psao i Putin da Louvre. Sa meni Putin da Louvre moment. Imaš i Putin da Louvre moment od Partizana sezona u Euroligi. Ove sezone? Ove sezone. A pazi, brate, znam... Zvezdin Putin da Louvre kako teo da si čuri sudije u Istanbul. A Partizanov Putin da Louvre moment je kako Željko objašnjava smiley-u, brate. 100%. Oh my god. Kako stoji pa nje? Samo bi ja tu neki gif ubacio ako je moguće, kako mu ovaj govori ovo s manj klima s glavom. Putin da Louvre, kaš. Ali brate, generalno sad kad pogledam sve, kad uzmem celu sezonu u obzir Virtusovu, ja bih rekao da nisu zaslušali play-in. Pa nisu, ako ćemo realno, ne, ali pazi. Dobro, ne, možda su ih sjebale povrede. Tamanda kažemo. Ajde, kažemo da su i povrede uticale na sve prvi to. Prvi deo sezone da je Šengelija ostao zdrav, da li bi ušli? Ja mislim da bi ušli. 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 Ali nemaju mi domet, brate. Nemaju. Nemaju mi domet protiv Real Baskonija, mi nekako veći domet ima da možda što više dorati. Kako, kaže mi, kako komentarišeš, dobro, ja to mislim isto, to će... Zakačio bi se to toga. Sad za sljedeća tema, ali kako vidiš, brate, što stvarno nije igrao Ognjen Dobrić uopšte toliko u drugi deo sezona? To sam inače teo da
spomenem i da popričamo o tome da li je to u stvari naznaka, a majke mi, da li je to povratka u Crvenu zvezdu, daj Bože, ali da li je to stvarno, da li je to stvarno, da zaokružimo priču, da li stvarno u Zvezdi ipak ne igraju toliko kvalitetni igrači? Možda i u Zvezdi u Partizanu. Da. Jel priča se o nekim milionima sad kroz godine, to se dovode imena, svašta nešto, ono. Ne, naš. I taj Ognjen Dobrić je lider Zvezde godinama unazad. Da. Kad god je bilo najpotrebnije, taj čovjek je izašao i doneo Zvezdi. I možda jedan od... Pa stavio bi ga u top 5 clutch playera u istoriji Crvene zvezde. Ali ja bih rekao da je konkretno za njega, tu temu bi zavrnuo malo, ali konkretno za njega... I sad nema, da završim, izvinim priču, i sad nema mesto on u ekipu koja se bori za playoff. Da li on nema mesto. Ali da li on sistem igrač? On je sistem igrač. Ja mislim da on sistem igrač. Iako sistem ne odgovara njemu, to ovako izgleda, ja mislim. Ali dobro, ali on... On će odradi svoje nešto. Ali pazi, on juri u odbranu, brate. Da, ali ako se... taj sistem nema, da se on malo razigra, da pogodi nešto, da utrči iza leđa, da šutne nešto, da baci floater od njegov, i šta smo, onda dobiješ koje, uđe da odigra odbranu nekoliko puta i to je to. Postoji opcija i da ga ne vidi Luka Bianchi. Da ga ne vidi. Pa ja mislim da, mislim tim, da je to da najviše. Vidi, da on što je radio u Zvezdu. Ja mislim da on može na evroligaški nivo da radi... Sva ono što je radio u Zvezdu, oni njegovi, mislim, na ove zadnje sezone u Zvezdi, oni prodori i bacanje floutera, mislim da. Da mu je to na evroligaškom nivou, ja mislim. Da može da radi u bilo koji klub. Ja mislim. Ali, ko zna. Ali to je jaka tema, brate, naš, jer imaš ti, ne, ja bi izdvojio, imaš ti, ajde, neke stvarno klasne igrače, Milutinov je pokazao da očigledno možda igra. Kog još imamo sad u Euroligu, u drugine, Vanja je pokazao da može da igra van Partizana i Zvezde i da može ozbiljno da igra. Dobro, šta Milutinu je pokazao odavno. Znam, pa ne, kažem ti, al kad se uvatiš eto za... Pa Filip Petrušo mislim da je pokazao isto, da mu je Euroliga domet i da može da igra u bilo koji klub, jer igra u jedan od najkvalitetnijih. Jeste. I igra. Jeste. Igra. Dobro, ali on ima, ja mislim, još malo više pokaže. On je ono, samo što je izašao i mislim da ima... Ne, treba vreme. Treba mu vreme malo da se adaptira i na sve. Ali ja ga vidim stvarno kao jednu evroligašku četvorku. Mislim, da, kvalitetnu evroligašku četvorku. Da NBA četvorku. Nije za njega. I ja mislim da nije. Come back to Red Star, bro. Da pokorimo svet. Ja, ti i Plavša. Pod košem. I Šegi na trojici. I još par imena tu. Zna se ko će imati dirigentsku palicu u tom času. Gospodin koji je navršio 37 godina. Gospodin Lošmi. Idemo dalje. Baskonija protiv Virtusa. Generalno, ono što smo rekli na početku, raspoložni Markus Howard i to je to. Baskonija dobija bez obzira što čimamo neke nije tu. Jedan veliki minus za njih u duelu sa Realom. Mislim da nemaju šta da traže tu. Ja mislim da nemaju. Kaži mi... Da li je to Bogdan Bogdanović prognoza bila ovo, u stvari? Možda. Vid, ja mislim da je random prognoza bila. Like. Misliš da je random? Mislim da je pogledao tabelu... A da mi me dele da je sel vrati da je proračunao sve. Ne, znaš li što nije? Ima taj klip, i ako mogu da ga nađem, negdje ću ga ubacim. Ima klip gde gleda kao kroz tabelu, ili možda je moja iluzija u glavu, brate, možda sam ovo izmislio totalno, ali mislim da sam video. Kako gleda tabelu i da je tri tima reku i onda gleda... I kao gleda među nekoliko ta mesta koji su bili 9, 8, 7 i govori Baskonija. Mislim da je tako bilo. A kako ne vide bar... Real Madrid, Barcelona, Fenerbahce, and... No. I'll say Baskonija. Partizana. Ne mogu se, zato što je bio iznad Baskonije. I onda su navijači Partizana
krenuli ono dole u komentarima, nije rekao Partizan, jer je kao Partizan tad bio na 10. mesto, možda ne prati novi format Evrolige. Naš idu... Druže, on je učestvovao u postavljanju sam se. Nije u play, znaš, ne znam sad možda lik, bet nije ispratio, bet, znaš. Koji će isprati, brate, lik? Mora da vidi koji će staviti na Instagram kad se završi u tenis. Nećemo da preuzimamo Bogdana. Nećemo kapitena reprezentacije da preuzimamo. Jer nećemo dobiti mesto na balkonu. Realno. Kaži mi, da li je brate Baskonija evropski Golden State? Da. A? Da. Meni je baš najbliže, ali Golden State, znaš ono kad je bio... Kad je taj stil igre nov bio, znaš ono, kao gledaš kada i šta sve diže. A dobro, ali nemaju imaju toliko, realno dižu Howard i Vanja samo. Pa da, da. Onako ne, malo više da dignu. To, teo sam da ih uporedim, naš Steph Curry i Klay Thompson mog detinjstva, brate. Ali znaš, ali ima dosta tu i opasnosti s druge i ostali za, da ti daju trojku, ali nekako mi je... Bukvalno su ono live and die by the three, znači ono... Jeste. I ako ma sve by uđe... Marcus Howard. Da. Mnogo blisanje. I brate, ajde, ja mislim da nećemo, mislim možda krene to da bude popularan i u bližoj budućnosti, ali brate, lik je digao 19 trojke. Pa jeste, pa ima potpuno slobodu ima kod I na kraju ih je digao efikasno. 8-5 pogodio pola, brate. Top, razumeš? Na kraju krajeva to je 50% za trojke. Pa donajao pobedu. Razumeš? Ne možemo kažeti što si ovo šutnuo, brate. Koji je lik imao 28 poena, doneo 6 na fantasy. 14 je doneo, ili ne, ili 6. 6 li je doneo? Ja mislim da bi dao 6 da bi je doneo meni. Ne, ima više, ja mislim. Ma ne igra taj za indeks. Možda sam i pogrešio nešto. Ali, kad uzmeš... Realovu dužinu klupe, dajem Dušku jednu pobedu, 3-1. Misliš? Dajem mu jednu pobedu. Jednu, brate, u Vitoriju, kude će sve usere, Havar, brate. Če da 40. Če kaže, će kaže, će dobijemo u seriju. Če dobijemo zadnju. Če dobijemo u seriju. Če kaže... Now dance, tomorrow. To će kaže se čarnica. To će Dušku kaže. Tomorrow we'll see. Morat će svi da igraju odmah. Ne. Howard neće. A ne, pegla se Howard. Pegla se. Igra i on, brat. Pegla se. Pa on samo šutira i igra odbranu. A brate... To davanje lopte, to mu je... Ali ne znam kako, ne mogu ga definišem, brate. Znaš, u neki trenutak kada ga vidim, delujem ispravljeno. U neki trenutak mi deluje ugojeno, brate, malo. Aha, malo pod... Kao da se pod... Ma ruke kad mu vidim, brate, kao da mu salo sve ono na ruke, a ne mišići, tako mi deluje, brate. Ali nije, izbliza nije, stvarno. Ooooj! Mislim, ja sam sedao kakav pored tebe jedno... Kakav flex! Nije tako, odcrtava se tu svaka vena. Uuu, to devojčice vole da vidite. Ja ne pojel kao... Kad kažem devojčice, mislim preko 18. Starije devojčice. Jo. Dobro. 3-1, a? Šta ti misliš, Vjet? Pa već smo krenuli prognoze, a? Ma da, već. Kog zanima koga ko što je Will Clyburn dao 20 upravo? Osim nas dvojica. Will Clyburn i Lorenzo Brown isti igrač, bukvalno, brate. Dajte mi ju zvezdu ubojicu. Različite pozicije sam. Dajte mi ju zvezdu ubojicu da vidimo kako ih Miloš prevaspitao. 3-0. Ko će biti najbolji igrač Reala u playoff seriji? U ovoj? Da. Pa ne znam da li će... Super Mario. Ja ću Musa. Super Mario da dokaže da je playoff igrač. Musa, to nam Musa. Treba od njega. Idemo na najzanimljiviji duel playoff. Po meni. Ne znam zašto. Možda i preterujem s obzirom da ima i Barca Olympiakos i Monaco Fener, ali ja jedva čekam Maccabi Panathinaikos da gledam. Ne znam zašto.
Ja jedva čekam zbog Baldwina i Nana, već. Grant, Baldwin, najjači matchup cele playoff serije. Jest. To čekam, da mu Baldwin ubaci 30 i da kaže po meni defanzivac go je ne volkap, da kaže. A misliš i... Ofanzivac ja. A mislim da će da uzme tu, da će on da uzme Nana, namerno. Mislim da će bude. Ne, ono... Ne zanima me koliko će uzme Baldwin, iskreno. Zanima me da li će Grant da uzme Baldwina. Ja mislim da će. Ja mislim da hoće. Mora će 100%. Uzme Grant, brate. Najće se čuva sa Lorenza, to 100%. Ali s mora druge se strane, dokaže Grant, brate. S druge strane će bude mnogo dobro, ja mislim. Da gledaš kako ovaj uzima Nana. A voleo bi Baldwin da uzme Nana. A voleo bi Nana da uzme Baldwin. Ne, Nana neće 100%. Ne, će pobegne. A ovamo... Će da Lorenzo 30 na svaku, brate. Ja mislim kreće utakmicu, daje dva poena i onda ono, kreće na ceo da pretiska Nana, brate. Pokuplja ga od out liniju ono, i trči s njim. A pazi ti, treći matchup u tu seriju. Lesor Nibo, brate. Da. Ali dobro, Lesor je odigrao... Sve će da pršti, brate. Ja mislim oba je odigrao dobro protiv Nibo ove sezone. Znam da je jednu sigurno odigrao dobro. Playoff je drugačije. Ide neka NBA priča. Da. Every game matters. Šta misliš? Maccabi u pet. Tarijan Panathinaikos. I ukoliko se to desi, Wade Baldwin ulazi u prvu petorku Evrolige. Ma ja mislim da on već u prvu petorku. Ja mislim da nije trenutno. Ja mislim. A oni posle sezone cele li baš idu nagrade? Ja mislim da pred Final Four. Da, tako ono što beše. Final Four. Tako beše prošle godine, ja mislim. Dobro, šta sada se radi? Monako Fenerbahče. Mnogo je tu veliki problem Feneru što nije domaćin. Fener da je domaćin, bio bi favorit. Ja mislim, da, favorit, ali bi nam učio. Pa ja bi im dao, mislim, ja. Ja mislim da bi bili blagi favorit da imaju domaći teren. Jer je drugačija priča totalno kada imaju domaći teren. Jeste, mnogo je drugačija. I to sad... bi tu pobili 3-1. Ali pobili. Mislim da će ih utučemo na konmu u Francusku s 2-0, brate. I će bude u Tursku, može bude i 3-0, može će otkinu jednu. Ali ako dobiju prvu, će dobiju i drugu. Pa će vidiš. Ali... Fener mora otkine pobedu, be brate, u Francusku. A će uđu i napaljeni. 3-1. Za koga? Za Monako. 3-0. Misliš? Pa da, šta? Ću kažem. Mislim će dobiju u Tursku. Ću kažem, će ih usere. To će vrnu vamo i on će ih usere. I Barca Olympiakos, sve će... Ja bih rekao najzanimljiviji matchup. Sve će kaže da pršti tu. Ja bih to rekao da je to najzanimljiviji matchup. Pa dobro. Ja bih rekao, znaš šta bih rekao ovo? Ovo je Final Four matchup. Jest, ovo je Final Four matchup. Bukvalno, slažem. Bila koja ekipa od ove dve da ispadne, bi potencijalno mogla da pobedi sve ostale osim Real. Jest. Pošteno. Ja mislim da bi Barca Olympiakos... Ja hoću sad da kažem... Prošli Maccabi i Panathinaikos. Moj dark horse ove godine za osvajanje. Barca. Ja ću joj kažem Olympiakos moj. Ja mislim da Olympiakos ukoliko izbaci Barcelonu da će biti osvajač Evrolige. Ja neću toliko da idem... I Luksik me će bude evi. Zamisli to se stvarno desi, brate. Pa ne znam, brate. Ću ugasimo podcast. Ekspanzije podcasta ide. Će se vratiti u sledeći podcast. Odakle je Luksigma? Ja mislim da je Amerikanac, brate. Amerikanac. Sigurno nisi? Da. Daj proveri to. Amerikanac, brate. Bata moj. Nije nešto pola-pola. Ček da imamo, kako mi baš? Mnogo mi je... Upisao u telefon. Moj drugar, ja mislim. Ej, brate, već snijemo epizodu. Kaži mi, brate, šta si ti po nacionalno, sad još pričamo. Da, ve, Amerikana. Poljak li veše, ve? Sjedinjene američke države. Washington. Što, ja sam nešto utripovao onda. Vraćamo se sledeći podcast, pričamo na engleski, brate. Vraćamo se sledeći podcast, oko se disikva među nas.
otvara podcasta, bum. A do ne, on je ukrao po jedno ono trofejče za meni za tebe. I govori, welcome to Lex Sigma podcast. I ovdje dolazi Alec Peters na polu epizodu, samo da mu palimo šamar svi trojica po jedan, brat. Čisto sam odmah to uđi, brati se, on mi izađe. Izađe, ne, opalimo mu šamar i kažemo, aj sad zove Sašu. Ajde, dakle, da mu kažeš. I pušti ga na zvučnik. Da mu kažeš. Hoću na bugarski da pređeš s njim. Izvinjavam se na Sigmu, izvini za ovo neprijatno situaciju. Ovim kaficu trebaš, možeš da popiješ. Še spes? Imam kapsule. Nije problem. A ja bih rekao, ko dobije, ja mislim, ako Barca dobije, osvaja. A ja mislim neću. Olimpijakos ako dobije, osvaja. A ja ću da kažem Olimpijakos u pet. Neću, ja ću da kažem Barca u pet. Kakve predikcije? Neću ajde da idem toliko ekstremno da kajem da će osvoje, ali ne znam na šta će liče sad protiv Olimpijakosa, ali mislim da ako prođu imaju mnoho jake šanse, brate. Jer mislim da ih niko ne vidi, a najekstremnije je možda isto koje ću kajem, Real neće osvoj. Mislim da Real neće osvoj. I to i ja mislim, brate. Mislim da je ono, imali su up and down sezonu i sve, svi ja mislim da očekuju da će oni osvoje, mislim da neće osvoj. Ma ne, no utakmicu kad je to je. Pa brate, realno prošle godine, rekao bi da su kad pred početak finala 85% ljudi mislili da će Olimpijakos osvojiti. Da, da. Jer stvarno su bili i najjača ekipa. Jesu. Izvinjam se. Jesu, bili su. Realno. Bili su. I MVP još. Ali nisu loši ni ove godine. Final Four MVP imao Saša, brate. Nisu loši ni ove godine. Nisu. Ali, tako da... ali mislim da će se ovi nekako poklope i Rubio, i La Provitola će, ja mislim, digne formu. Ali ovi su čvrsti. Znam, ali mislim da će ovi nekako, brate... Olimpijakos je čvrst, brate. I plus, samo zbog to ih stavljam. I plus, ja. A ja ih stavljam zato što možda pariraju Milutinovu i Folu. Vili i Veseli. Najviše zbog to. Da, ali Tomas Lokap možda čuva svakog od ti što si nabrojao i Rubija i... Olimpijakos ima problem ako ne nađe rešenje da ubaci poen. Pa ja zbog... A to se njima dešava. Znam, pa ja baš zbog to i zato što Peters nije u neku formu. Ali ja ću reći ko će da ubacuje poene tu. NVG. Nigel Williams Goss. Čekam tebe i Lorenza Browna, čekam da vidim ovaj playoff. Mislio sam će kao Luke Sigma. Najve Sigma će dođe u final i će odigra po 30 minuta i će kažu. Evo me ga, brate, rekuši mi da gi sačuvam samo. A da, do 15, pa dobro, da, to je. Vidio li si neko što je Basket News li neko postavio kao koji su tvoji hot take-ovi Euroleague, ali tako nešto i prvi komentar je bio Luke Sigma je bio najbolje potpisivanje ove sezone. Neko je to napisao. I neko nam poslao na Instagram i pisao bot se napravio lažni profil, samo da ostavio ovaj komentar. Nisam pisao to. Upravo je čovjek. Pa je Vega na zadnju utakmicu 30 minuta odigra. I čekaj, znači po meni final, po ajde, mojim predikcijama Final Four je pao Real, Barca i Monaco. Moje Real, Maccabi, Monaco, Olympiakos. Dobro, razlikuje se. Razlikuje. Ima razlike. Ima razlike. I tu bi voleo ja iskreno. Ja sam veliki navijač Maccabija u ovoj playoff seriji. Ne znam zašto. Uz njih sam. Ponos iz... Ti se ekipa, bro. Ponos iz Reala. I Bocetovog srca. Priznaj za to što igraju u Beograd, nemoj da pustaš te priče. A zato što igraju... se znam da će ne pozovu na neki after party ako svoj u Beograd. Igraju u tvojoj areni. Ne, ba to FNP arena je moja arena. Radnički basket. Tu sam obitavao prošle nedelje. I snimao eminentne podcaste. Šala na stranu. Mnogo bi voleo. I moja predikcija finala, ne bi mnogo voleo, voleo bi Maccabi do svoje, ali moja predikcija finala, ukoliko su možda, možda bude neko ranije ukrštanje, ne znam ja to. Ima li to neko ukrštanje da se vidi gde je što? Ja se to razmišljam.
Ajde, nema veze, na neslepu ću kažem, moja predikcija finale je Monaco Olympiakos. Ukoliko se ne ukršćaraju ranije. Barca Real. El Clasico. El Clasico. Pa šta da se, vidit ćemo se sljedeće nedelje. Kad Wade Baldwin ispraši Kendricka Nana, a Luke Sigma pokaže ko je i šta je. Ne uđu uvijek. A Bad Bunny otpeva Monaco. To bi voleo, brate, sam misli intro im to bude za to. Digo! Milionario. Number 55. Mike! James. Idemo dalje kroz takmičenja. Na redu je... Abaleague. Šta reći, sem da je bilo mega, mega. Imamo tri učestnika. Da. Final fora. Bitnijeg final fora. Za naše. Imamo tri učestnika i četvrti, ako uđe taj koji bi trebao da uđe, treći da budu srpska tima. Misliš, ova najlakša serija. Sad ću ga ubijemo 30, zato što se svi pravite pametni. Jer je gotovo prekorčilo jedno te odosiće od vaših komentara koji čita dano noćno. Sad ću ga dam 40. Misliš da je to rekao? A stvarno puno smo govorili, Miloše, ti ne možeš 40 minuta da igraš. Ti ga daš 40. Leeej, tu si iznervirao, brat, ako mu je to rekao. A njih dvojica samo stoje dok se to priča i Miloš mu govori, aj sedi. Sedi, sad će dođi, jedan čovjek da ti objasni što. Dolazi Nebojša Čović, Darka Plavšića. Novog trenera Zvezde. Za završnicu Aba Lige na tiku. Ili kaže, vi to nudite mesto trenera. Ne. Tačka. To je trebao da mu kažem sam. To se nisi kaže javio na konkurs. Čekaj, to nije bio konkurs, brate, pa ja čovjek zainteresovan me. Mog te zamislim svoj ropusa koji dolazi i podnosi CV, brate, na konkurs. Ulazi u Nebojšinu kancelariju, a Nebojša se niste osjeća, naravno, s kog će drugo sedi. Sedi, piše ovdje, osvojio si Euroligu. Kad? Godinama sam tamo. Miloš im govori. Sad sam nešto do Eurocup bio malo. Uzelo... Ne zdominira mi to. U zeleni pi. U sviju. I to smo sviju. Mogu da zamislim konkurs, brato, otvor. Na info stud, brate. Trener Crvene zvezde. Šališ ti CV, brate, i podeliš je na igrački i profesionalno, igrački staviš svi klubovi, ovamo ti stoji moj brate. Dobar, brate, ček staviš bip na ime firme. Ček staviš, ko da ti ne piše na Instagram. Jao, brate. Jeste prošli konkurs kod Miloša, tako se mu trebao kaži. Čekaj. A brate, skroz mi je, ali pazi, pre nego što se možda zakačemo za taj intervju. Da li je prvi krug kod Čovića, a drugi kod Miloša? Ma dobro, sa mnom ćemo lako, nego, može ima veki. A Miloš onako, zamišljam, kod njega je intervju u neku izolovanu sobu neku. Znaš ko policajac ga te ispituje, brate? Dobar. E, tu sedi, inako sva robu sedi, Miloš kasni i ulazi neko basa ključe od kola, paklo, cigare, da se to tako upada, sprazni pravo džepovi sve. Izvini, Miloš, poznamo se. Ne znam ja ništa. Miloš. Od kad? Ovo je moj CV, ma ne zanima me to. Ne zanima me to. Kaži mi koliko si vodio od dobri igrači.
pa vodio sam Gaj Pninja. Rekao, dobri igrač. Zanimaju me klošari, razumeš, sine. Ali kažem ti, za tu, meni je skroz neozbiljna izjava sa zadovoljstvom što Darko Plavšić je rekao da bude trener. To mi je izjava. Ali mislim da je tu, on, mislim da je on tu išao na ono da pokaže absurd. Razumeš? Šta, evo, hoću ja da budem. Znaš, zato što je ovaj odreagovao na fazonu, možeš ti da budeš, imam dobro, ajde, hoću, daj da vidim, ajde. Znaš, mislim da je išao ono u ekstremu, brate, s tu izjavu. Doduše, ekstrema je cijeli onaj, cijelo gostovanje je ekstrema. Brate. Da. Baš su interesantni voditelji. Podcast ovog. Skroz sam ih primetio. Podcast. Dobro, interesantno. Idemo na playoff ABA lige. A čekaj, ako se otvori ta pozicija, da li će se prijaviš? Šalješ li si? Ču pošaljem, brate. A? Ču pošaljem. Pa imaš kontakti, brate? Pa imam kont, imam. Stručni štab već ceo znaš, mu svi da ostaviš. Pa da. I samo duđeš na trening da kažeš, loš mi, organizuj. Da uđe na trening, kajem kako ćemo. On ti šapu, aj preko pola, preko srednjeg zagrediti se. Ovo teraj. Miloše, ti to... Joko mi se okreći i pokazuje na jaga, ovo teraj. Znam da to i hoću. Ja, dobro, može se uđi u mnogo scenarija ovdje. Može. Ali imamo celo leto, to mi se sviđa. Playoff ABA lige. Šta reći, sem da je MVP podbacio u prvom... Aj, taj prvi se playoff duel završio. MVP je podbacio i budućnost je lagano otišao. Pa tu nema više, ja mislim šta da se priča. Ja sam stvarno očekao da će Zadar da ih... Pa ja sam mislio da će... Da kući... će ih dobije kući. Da prvi neki otprve. Ali posle prvu utakmicu... Novo ih ubiš. Novo pokazali da su kvalitetniji, brad. Yes. Novo su pokazali da su kvalitetniji. Isto kao što je Partizan pokazao i Gokeja. Jeste. Nažalost i Gokeja... Neki igrači su otišli, mislim prvenstveno na Tanaskovića koji je otišao u sredini sezone i tu je stvarno pala. E pa da, neki mlađi igrači mnogo više veću šansu dobijaju. Da, lepo je bilo da lepo se... Lepo da se vidi, ajde da kažem. Da se vide u neko vreme tokom prve utakmice, pa ne neko vreme, držali su se velikom većinom u prvoj utakmici. Ali dobro. Ognjen pa... Stanković ako poradi na šutu, bit će to igrač. Ja sam teo da pohvalim ovamo i Smith i Ponitka. Dižu se forme role igrača, hoću da kažem. A i mislim da Željku prije ovo. Željku prije da se pauzira između utakmice, da se pripreme utakmice i mislim da ovo, mislim da su ove dve utakmice slika kako to izgleda kad Željko ima nedelju dana da pripremi jednu utakmicu. A nije merilo i Gokeja, brate. Pa dobro, nije merilo i Gokeja, to se slažem, ali mislim da će Partizanu da prija, mislim, svim ekipama će da prija sad što nema Euroliga, razumeš? Da. Što si spali iz Euroligu. Čeka nas Partizan budućnost. Lep mečo. Ja bih rekao da budućnost nema šanse tu. Misliš, nijednu da skine? Tu li je na dve dobije ništa? Pa. Da. Kude na jednu? Finale na tri. Kude da bude na jednu, brate? Ma ne bre, mislio sam možda na 3. Finale samo na 3. Ne, valjda 2, koliko ja znam. Finale na 3. Ja mislim 2-0 isto. Ja mislim da ne može budućnost. Mislim da 2-0. Nema taj kvalitet. Nema. Uz dužno poštovanje, naravno, ekipi budućnosti. Pa mislim da ne da nemaju šanse, mislim da će da pružuju određeni otpor, ali neću da uporedim to s otporom i Gokeje, jer malo će, ja mislim, čvršći da budu. Jer imaju dublji roster, ali mislim da mada, mislim da Partizan ima dublji roster. Mada, zaboravio sam jednu stvar koja može da utiče na to. Žakelj je pročitao Željka. To se priča. Ono, ja to pričam, bukvalno jedin. ja mislim da mu Žakelj ne odgovara kao protivnik Željku. Ma ja mislim da
da Željku kažem, kad ima vreme Željko da sve to spremi. Kad ima vreme da radi, ja. Da sve to spremi, mislim da to nije toliki problem. A Lajči vi, kako ga ceniš? 2-0 ću ipak da kajem za Partizan. 2-0? Ću ja da kažem, ili sam već rekao? Rekao si, ja mislim. A imamo i drugog polufinalistu. Bilo u drugom braketu. Bilo nam je mega, mega, kako igra mega. Šta su sad oni, misli? Nemam pojma, mega. Mi se pa zapitamo, brate, prošlu epizodu. Koji će se zapitamo, brate, Đurišić, znači, upalio se je bata. Kako igra mega, brate? Kako igra Optimus Prime? Ma mnogo su kvalitetni, brate. Jesu, jesu. Mnogo su. A svaki trener koji uzme megu i krene da igra s mladim, sve misliš, kako radi posao s njih, kako radi posao s njih. Brate, kako radi posao Barša? Jesu. Ma, brate, stvarno imaš utisak da svaki igrač može sve da uradi. Znači, yes. I da se čuva mnogo dobro, i da namesti trojku, i da probije, i da položi. Odskaču neki igrači, znači konkretno Đurišić i ovu seriju, i od kad je otišao KM Topić, kad je dobio više obaveza na lopti, stvarno igra fenomenalno, brate. Ali pazi, kako neko ode, samo vidiš, ili kako je neko pauzira, ne igra, nebitno, buđe u problem s faul, samo vidiš nekog novog koji ulazi i kreće da dajemo. Bukvalno. Evo, na primjer, sad u ovoj drugoj utakmici Ilija Milijašević. Bukvalno. Lik se pojavljuje, uzimam, kreće, ubacuje poenje, brate. I onda, mnogo interesantna ekipa. I onda Kovačević, brate, ko ono, totalno osmi, devede, jedanesti igrač. Odradi posao, brate. Kreće da vata lopte, da stiže na jednu stranu loptu. Daje košu s faul. Ode na drugu stranu, spušta je, začuva loptu i daje košu s faul. I stiska se tu na Jaku Blašića. Pokazujem mišić. Pa normalno će pokaže, brate, kad je... Situacija mu je to dozvolila, razumete. Mnogo NBA potencijala. Majke mi. Ne znam, ne vidim Andriju Jelovića u NBA, ne znam što. Al pazi. A skroz je moderna četvorka. Totalno. Skroz mi je Nikola Jović, brate. Koji se može uklopiti tamo. Može se uklopiti. Može. Još on ima za ono, za NBA četvorku ima pravu stvar što vole ljudi kod NBA četvorki. Šuti s ćošku. Da. Trojku s ćošku može da pogoditi. Da. I čak iz te pozicije i najbolje gađa. To man da kažem, najveći procenti su mu odatle, ali kog realno vidiš iz Megi u NBA? Đurišića i vidim Plavšića. Da li misliš da će Đuriš odmah posle ove sezone da ode? Ne. Ne? Ja mislim da bi mu... Gle, ali opet, mnogo faktora ima tu. Ja mislim da on najviše bi mogao da se snađe trenutno on u NBA. Od svih mlađih, hajde da kažem. Naših mlađih. Da, izuzev Topića. Znači, mislim da bi mogao, jer i atletičan je, ima šut, ume svoj šut sam da stvori. Znači da ono, iz driblinga sam stvori šut. Ali to je opet, sve pričam, jer mnogo zavisi od situacije. Znači, evo, Jović je dobio je situaciju, dobija šansu i trenutno igra. Igra pristojno. Igra playoff. Ali ako... Ga draftuje neko, a meni je on ono 23, između 20 i 30 pik bi ja rekao da je Đurišić. Da. Trenutno. Da. I da ga draftuje neko... Možda druga runda. Možda i druga runda. Ali na početak. Da. I onda da ti neko, da ga draftuje neko i da mu ne daje šansu ili da mu daje na kašičicu, a znaš, to je ono što kažem, zavisi od situacije. Tako da, ali opet, njega najviše vidim tamo. Zaboravio sam jedno ime, Filip Jović. Njega vidim u NBA-u. Njega vidim jednu lepu karijeru u NBA-u mu vidim. Ukoliko se odluči na taj put. Ali ne... Jer je mnogo moderna petica. Ali ne... A može i četvorka da bude. A može i četvorka da bude. Ali ne, brate, ono... Ne vidim mu star karijeru, ali mu totalno vidim rola karijeru. Da. I... Mislim da smo rekli prošle epizode, ali ja jedva čekam sljedeću godinu da gledam Bogoljub Marković, Filip Jović pod koš. A gledat ćemo 100% u Meku. To će da bude lom, brate. Oni dvojica stvarno na ovaj juniorski turnir smo videli da imaju opasnu saradnju, brate. Jeste. I kvalitetni su igrači. Mnogo će jako. Mnogo su kvalitetni. I sad celo leto zamisli kad uzmu da rade, brate.
A to će bomba da bude. To će lepo da bude. Pozdrav za ta dva momka. I za Miška. Naravno. Odličan posao. Pa kao i ono tvoje, bato. Ako smemo tako da ti se obratimo mi, ako ne, će se izvinimo. Dele, bato. Ono tvoje, gospodine. To već može. Izvinjavam se. Stavno se izvinjavam i ja preterujem. A muči taj studentski centar, većite rivale. Nezgodan je uvek taj borna kapusta. Kapusta. Čuo sam kapusta. Da li je kapusta ili je kapusta? Ja mislim je kapusta. Da li je ponitka ili je ponitka? Ajmo da rešimo neka pitanja. Gde je Ilija Kovačić? Teodosić ili Kovačić. Teodosić? Kako sam već prizivio. Njega. Kovačić. Kolačić. Jel Davidovac ili Davidovac? Sedao sam tako u jednom kafiću. A brate, najneprirodnije mi je Butkevičus. Ali što najgore tako se kaže. A ne mogu, brate. Lik je Butkevičus. Da, piše Butkevičus, a on ga govori Butkevičus. Ne šita si. Da. Ali opet, brate, ja sam više za... Dobre, aj sad, nemoj da ulazim u imena, brate, znači... Nemoj da ulazim u pip, Siliju Kovač. Već smo sa Zdarka. Da, daj da... De... Šta misliš? Nema tu šta. 2-0, Zvezda. Pa mislim da će da dobije Zvezda, nekako da će se provući, koja Zvezda stvarno katastrofalno izgleda, brate. Baš, još sad Hanga povrli šaku. Ruku, prst, šta lijepo povrli. Ne da nas izvuče, majke mi, bio je pakao. Za studentski centar u četvrtoj. No, smo trojke vezali na kraj. I nekako se provukamo. Ali tražio sam, znaš ono, tražio sam, kao i mnogi, brate, navijači Partizana, tražio sam u mene da kažem, ja ne pokradoš i gijevu decu, brate, pokradoš i. Znaš ono, tipično. Ali stvarno nije bilo, stvarno su se, ne, ali pošteno, Zvezde baš igrala čvrstu odbranu. Znači, Branko, šta je radio, pa dobro mora. Al čvrsto, stvarno... Al pazi, a pogodiš i dosta teški šutevi yes, studentski centar. Yes, Bogavac yes, mali yes, pogodi... Tomislav Ivišić, ja babe, braće Ivišić, oni se budi u svaki playoff, brate. Prošlo ga jednu zvoni da. I da brdi sad pobaj počeva protiv Zvezde. Jest. Jest. I lepa je ekipa studentskog centra. Uzmemo u obzir da je bio drugi trener na početak sezone, uzmemo u obzir da je bio Kamenjaš na početak sezone. To. Uzmemo u obzir da je prošle sezone tu bio Fletcher McGee koji igra dobro u budućnost. Da, da. Ali znaš, kad ih pogledaš, ima potencijal za budućnost sledećeg godine. Neko kod njih ima potencijal za budućnost. Da, da. Sigurno. Će se probere tu. Sigurno. Će se probaviti. Meni je interesantno ono je Bačević, baš je atletičan. Mm. Zvezdom, ne znam, će vidimo za playmaker. A će imamo to, koje će kaže Miško za Topić. Moramo da vadimo Joker kartu, moramo da šaljemo Miloša. Nema ko drugi, ne može izvučati niko tu situaciju. Jer on 3 od 11 trojke, sad ga nema, Hanga, znači će mora da uzme njegovim šutevi. Nema ko? Marcus Howard brojke incoming. Ali samo za šut za taj fan. I će dat 10 u sledeću. Da li bi Miloš Teodosić na 20 šutnute trojke dao 10? Ja mislim da da. Na utakmicu? Na utakmicu. Nema šanse. Znaš i samo što? Što? Crkovi. Ali ne, ali da bude skroz odstranjen od prenosa lopte, od... I da bude sam svih 20 puta. Ne, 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 da mu ne bude, da nema potrebe da vrti on pick and roll celu utakmicu. Mislim, uopšte, ne celo, uopšte, znači... Znači, celo utakmicu, samo da ima, da je od lopte i da mora šuti. Znači, da li bi Zvezda dobila nekog, da Miloš Teodosić jedina uloga mu bude samo šut, da ne razigrava. Na. To je jem se. Na šanse, ne? Šanse, ne? Ali dao bi 10 od 20. Dao bi, ali možda... Ali pre 5 godine bi dao. Ali bi Luka Mitrović i Bolombo imali 0 pojena, brate. Aj sad se bavaš, brate. Pa ko bi im dao loptu, brate? Jago. Hanga s gips dolazi, brate. Jago možeš da im da, brate. Da neki izblokira, ja ga poni da se nađem tu, da uhvatim skok. I ja ga da kažem, ovo je bukvalno moja asistencija. Date ga zbog mene, tako govorim. Ja se nadam da je Topić spreman.
Samo ću to reći. Ja mislim da Topić neće da igra uopšte do kraja. Do kraja se znam. Nikolo se neće da igra, mislim. Mislim da to, mislim da će to da ide kalkulisani nerizik. Iskreno. Ipak je zlatna koka. Ako kažeš kalkulisan rizik, ovo je kalkulisano bez rizika. Ja sad se kurčim svoje miš, to sam uzeo, brate, držim ga celo. Fajka suš miš. Da je bežičan. Onda idem ga kupi. Mislim da nema teorije da će on igra. A brate, sad je situacija zajebana. Znam. Nema play. Znam. I mislim da on u fazonu ima play, jago je. Lepa, tu vam be, jago, onko krsti noge, ja, gleda, zabole me nešto, ja. Ej, ne mogu trenirati danas. Miloše! Pade ti unihop. Kako ga unihop? Skinuo sam unihop. Vidim da ona pozvao Miloše, ja ne mogu danas, brate, opet me jao, evo štreca me, nešto. Ma, postoji opcija da mu i Teodosić govori, ajde be, treba se pojebeš. Sredi be tu be, a on govori, mogu be, čuti ti me. Veći, idi tamo, uzmi ih pare be, ko Jokić, to gi usede, boga, da mu primjer da pojevi ih ko Jokić. Ja ću se s ovi naši kecom. Dobro, to je što je pozvan, brate. To su katastrofalni igrači za Zvezdu. Ali tu će ući sada, čovjek. To su katastrofalni košarkaši. Nije rekao igrači. Ja mislim. To je još veće uvrede, pogotovo za Javonte Smart. Druže, ne možeš tako da kažeš na čovjeka kom je prva godina u Euroleague. Ovo je pao s Marsa, brate. Dobro. On je pao s Marsa. Znači, on je došao da igra prvu godinu Euroligu u najgori mogući tim u kojem mogu da dođe, brate. Postoje gora opcija je Partizan. Partizan za Zvezda. Odmah prvo koje su mu rekli morao svojem ovo. Jer je Kuba bio blizu, brate. Ja je bio sam, pa samo što sam došao, čekaj. Šta moja osvojimo? Šta igramo? Oni ga doveli u Niš, on nije znao da su izašli iz Beograda. 100%. On misli u arenu igrali. Dolazi na prvi trening, Miloš mu objašnjavaš kako stvari stoje, brate. Ne, s obzirom na to da sve znamo, znači, pozadinski o njemu, znači, znaš da kasni na treninge i sve znaš. Da li misliš da će, da je on, ajde neke prva sezona, ja se s tom izvijem slažem. Ja mislim da će on bude na Juran. Ja se slažem za Freddy Gillespie. Ja mislim neću da kažem da... Na Jurani će da bude odmah. Nije možda da je pogodio ili promašio za Javonte Smarta, ali mislim da je prerani sud. Sad. Ja mislim da... Imaš muda. Tu nemaš da. Ići. Oko s onim čovekom. Sediti za stolom ob. I ući u sukob. Dok on ima papir u rukama. Dobro, vete. Znaš ko je tražio moj broj? Znači... Ovo je tako... Hoću da dobiješ poziv. Tako olako, brate, da pričaš šta ti je na umu sada. Onaj tvoj mali. Da dobiješ taj poziv. Mnogo se raspričao. Ne, ruku na srce, vratimo se na taj intervju, ali stvarno, rekao je neke stvari koje vi mislite. Dobro, rekao je. Mene iskreno i ne zanima. Ma da, nije, ali sad se napravi malo kontent. Kažu i ostaje će čak da dođe. Bio. A bio? Ne, u ponedjeljak. Bio isečak neki, ja mislim. Sutra. Znači, i to je zanimljivo da se vidi. Odnosno danas. Mislim, ostajeće sigurno da glumi gospodina tu. Kao što i jeste. Ali mutna je batova ba... Izvim, predsjedniče. Mutna je ovo bara da se glumi gospodin. Ovde. Što bi se rekli navijači kluba u kojem si predsjednik? Atmosfera linča. Otima i zvezdo. Atmosfera linča. Normalno. Pa mi što se borimo za domaći teren. Zvezda Meka.
strava me da bacim prognozu. Zato što... Ajde se skloni, Miško. Mora se skloniti. Koji će igra to? Ajde, zemba, ej. Koga hoćeš u zvezu sledeće godine? Tko govori? On dostavlja spisak od sadem igrača. Stavio Petra Kovačevića na spisak na kraj. Hoću njega. Ko, Plavšić? Trener Zvezde. Novi trener Zvezde. Zvezde. 2-0 za Zvezdu. 2-1 za Megu. Oooo. A ko tad ima prednost domaćeg terena? Zvezda prva je. Ne bre, ako Mega uđe iz Partizana u finale. Partizan. Pa Partizan drugi bije. Znači, ne uzima Zvezda. Ne dobije kao Mega taj boost kao pokupilo je. Ne, ma kakav boost. Pobedila Zvezdu. Pobedila Zvezdu i pokupila domaći teren. Miško rekao će si igra ovamo prvo. Ajde, dobijemo Zvezdu. Ako se desi, to Mega osvaja. No. Uzelo trud džaba nam sve, a? Biće na kraju. A zamisli bi stvarno se to desi, brate. Ja ne mogu da kajem da Mega nema šansu. Fair tale story, brate, bukvalno, će da bude ako bukvalno. Mega osvoji. Mega osvoji ne uđu u Euroligu. Partizani Zvezdik. Pa jednom se je Cibona povukla. Redi i na Megu da se povuče. Redi neko drugi da se povuče. Nemamo pare, znaš kako. Dave Miško nema pare. To bodi roga kazuje na sastanak. Dave. A ne, bilo bi ekstra Mega da uđe, brate, i onda Miško da dođe da sa spisak na zvezu, kogo će izvedi. Ono spisak, spisak prazan. Ono za plavio. Na spisak stavio Tomu Tomović, da se vrati ko pomoći treba. Toma Tomović, Miloš Teodosić, to je ceo spisak. Brate, to ako se desi, i ako Zvezda siđe u Eurocup ili Ligu šampiona da igra, ja sam za da se da šansa Darku Plavšiću. Iskreno. Coach. Coach Darko. Coach Darko is coming. Ali brate, da se odradi baš jedna bolesna Instagram objava, brate. Znači, da to bude najava full odrađena, brate. A, misliš? Marketinjski da bude to pokriveno na maks. Dobio je poziv uživo na televiziji. Da, neko, brate, sve zatamljeno. Njeno je onako neki kosa ting, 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 ting. To su katastrofalni igrači za Zvezdu. I onda ide onaj snimak kada ga zlepe na devojčica. Din, din, din. Stigao je. Samo to piše. To je prvo. Stigao je. Zvanično saopštenje košarkaškog kluba Crvene Zvezde. Imamo novog trenera. A pravo ide zahvalnica Svaropu. A na sliku zahvalnici i Teodosić negdje se stoja. Na sliku zahvalnice Svaropuls i Teodosić. Jao, brate, sve su upalimo. Idemo preko bare. Dugo nije ovaj podcast spomenuo NBA, ali tu smo da prokomentarišemo i to. Ali tamo nije Miloš. Tamo nije content. Šalimo se. Tamo se ne dešava ništa. Pa realno sad je tek playoff. Pa da, sad kreće ono ozbiljno. Ono ozbiljno, ali krenimo od najmlađih. Ja bih da krenem od najmlađih i da kažem za početak jedna jako interesantna draft klasa. Jeste. Sledeći. Nakon draft, po meni, sad u ove poslednje godine sam baš razmišljao, u ovo poslednje vreme, klasa 2018 je ono što, brate, retko se viđa. Neće bude dugo vreme prevaziđeno, jel, brate, Dončić, Branson, Shai Gilgeous-Alexander, Trey Young, ma svi živo, brate. Mnogo, mnogo imena. Donte DiVincenzo izašao iz tu klasu, Jaren Jackson Jr. Nije li Halliburton izašao iz tu klasu? Nije istu. Nije.
Bridgesi, Sexton, Collin. Novi Michael igrač. Porter Jr. Michael Porter Jr. jest. Novi igrač. Ne, ali iz ove klase čini mi se da ćemo imati pa dosta dobre interesantnih imena. Igrača. Da. Neki koji su stvarno bili kasnije izabrani, a pojavili su se na scenu. Jeste. Tipa Brian Podziomski. Jeste. A ili Jaime Jaquez, tako li mu se čita ime i prezime. Ovo je Ruki. Iz Miami, ja. Valjda je Jaime. Ruki. Ali pazi, on, još on pokazao da može celu sezonu da igra, da startni igrač da bude. To, znači, odmah pokazao, spreman sam odmah, vet. Dobro. Brandon Miller, izuzetno dobra sezona, iskreno. Da. U meni. Podigo se drugi deo sezone, ali... I meni je baš bilo simpatično i moment iz Paul George'a što ima na utakmicu, što ono, bukvalno isti je Paul George, brate, kada gledaš, isti pokret ima i kada ga zakuca, ne znam preko koga zakuca, bukvalno Paul George pokret. Jeste, jeste, ali dobro, on je više puta naglasio koliko da mu je da, da. Da mu i doli to sve. Dobro je, doduše pred kraj sezone, ali se je probudio i najviral igrač NBA Grady Dick. I bukvalno da nije odradio onu sliku, možda bi pričao za njegove dobre brojke, par navrata, ali sad. Krenulo i priče s koji svi igrači može treba da odradi. Treba da sliku. Ja znam, love dick. Meni je, meni brate. Meni je to omiljeno. Meni je nasir little. Little dick. Little. Ali, brate, šteta što ga nema Rudy Gay. Samo ću to da kažem. Šta je to? Uskraćeni smo za jednu fenomenalnu fotografiju. Jest. Realno jest. Dili to kako mi je smešno. Kako, ajde, oči. Ajde, ću odradimo, ajde. Mislim da su dobili pozivi posle to. Da je on pa, dobio poziv. Ajde, ne zjebaj se. Ma lud je be 300 posto, brate. Nije normalno. Kada smo već kod Rukija, mora se spomenuti najbolji među njima, Wemby. Ovaj podcast je pogrešio. Brate, nije lider, što smo pogrešili? Ma, kuda me nije lider, me. Brate, poslednji mu je tim zvukao na njegovu konferenciju. A, dobro, brate, ali ko je sve pokaza lik, brate? Pa pokaza da može svašta, brate. Lik, brate, vodi NBA u blokovi, brate. Aldi konverzaciju okay. za Aldi defensivnog okay, igrača. Ali zakuca preko njega. Pa ti vidi. A nije preko, ajde. Kako nije preko njega? Pa to je njega, ne, nije baš to. Ajde, Wemby je na posteru. Ne, mislim da je pokud. Dođi da vidiš Čiča kako drvi. Je bilo na kucanju. Ona partija cela. Što ga izblokira pre to, no. Ovo je gano, ne. Dej. E, ali dobar je Wemby, ali... Nekako, brate, ne znam šta može da uradi San Antonio da mu dovede još nekog dobrog igrača. Da draftuje Topića. Šta može da uradi? To je. Šta može da uradi? To je, ja mislim, jedna jako... Paket. Zrela mogućnost i stvar koja će verovatno da se uradi. Ja mislim da ozbiljno razmatraju i da će da pojura njega, brate. Ali stvarno. Voli da ga ubrza. Znaš ko one godine kad je Dallas draftovao Dončića, pa kad je stari do vaše, gornji pik, on je bilo... Atlanta je draftovala Dončića, bilo pa ono, ali bio je dogovor, znaš, mi vam draftujemo Trae Younga u treću poziciju, menjamo se i vi uzimate Dončića i to je to. Ne, Atlanta draftuje u treću poziciju Dončića i... A vi uzimate nama Trae Younga, da. I bilo, mislim da će tu neku varijantu da izmuva San Antonio ako nema dovoljno visok pik. Ali ja mislim iskreno... No, će imaju. Ja mislim da hoće. Imaju tu treći, četvrti taman da dođe na red top. Ovaj Sar se vodi kao prvi pik. Da, trebalo. Ja mislim, San Antonio da ima prvi pik izabrao bi Topić. Ali neće imam prvi pik. Ti imaju treći ili četvrti i će izabrao Topić. Reko. Detroit bi trebalo da ima prvi pik. Mislim, to je sad Lutrija tamo, ko te izvuče kubic. To se tamo izvlači. Da, ali Detroit će imati najviše lopti. Nesumično. A neko je podgrijao kuglice iz uprave San Antonio. Da dođe top. Top i pop. Jedna koverta je presavijena. Jedan koverat. A da li će Topić povede Miloša u negrinarom?
do najsto, da. Neka čekaju. Pa na to. Mislim da ima mesto za njega. Znam da si rekao, brate, da ne bazam, da, a loš mi ja vidim, brate, pikslednu. Za najsto. Ajde, kad se uzršao, imam posle negde da te vodim kuda sam bio prošli put u novom majke čatu. Nekom goj Miloše, ve. Sad je, sad ga Amerika uzima pod svoje. Samo nikad nemaju McDonald's. Iskvarili ga. Ne znam, to mi samo mi to upada u oči kod Vembija. Što su poslednji bili. Na zapad. Jeste, ali mislim da oni sistemski mnogo dobro rade posao godinama unazad. Mislim da, da im je ovo... A nije da nisu imali ne... Mislim... Pa nije da nisu, a nije pa da su imali neki igrači. Ni. Mislim da sistemski klasično kreću sada suzdižu od sledeće godine. Jer mislim da će... Dobro, ali rebuilding oko jako kvalitetnog igrača, oko generacijskog talenta gdje je napravljen rebuilding. Ja mislim da će mnogi igrači koji su igrači ugovora, koji idu negde za ono, 7, 8, 10 miliona će da odu u San Antonio čisto da uhvate možda i Popa jednu godinu, da im bude trener i da probaju da naprave nešto u sledeće 3-4 godine. Da li bi izrizikovao s Bronija Jamesa? Za San Antonio? Ne za San Antonio, generalno. A, ovako da... Bi. Što da ne? Ja mislim da će neka ekipa potencijalno da... Ali mislim da će druga runda neko da izzove. Ja ga vidim negdje u drugu rundu, ali razmišljam o tome... Ja bi izrizikovao. Ali da li će neka ekipa iz prve runde da uzme taj rizik u nadi da će LeBron potpiše za njih? Jer znaš ti, ona priča naš. Da, mislim... Usrano je sad malo situacija kod Broni, jer brate, bukvalno se timuje tim oko njega zato da bi njegov čale došao na igru. Da, to je ga Detroit. LeBron se penzionišao na sutra, brate. Ali... Broni nema neke brojke na koleđu, mislim da ima nekih 2-3 poena prosječno po meču, ali to ne znači da neće da bude igrač. Pa ne znači. Na gen. Ne znači. S obzirom da kakve gene ima. I s obzirom da se čini se da je radnik. Pa da, samo što... Ne znam, ja iskreno ne vidim neku karijeru za njega. Ali bi izrizikovao. Pa izrizikovao bi. Izrizikovao bi, ne. Ja ne vidim to. Ja nisam video ni da će Vembi ovo da radi. Razumeš, ko sam ja. Ali... Samo voditelj onog glupog podcasta. Onog najboljeg podcasta. BOOM! Ne, ali mislim da ne možeš toliko da se uzdigne. Šta da nam? A i taj koleđ nije merilo, njihov koleđ, ono je baš čudno, brate. Čudnu košarku igrao na koleđ, pratio sam malo March Madness. Nekako, vidiš neke starije koncepte malo, dosta. Starije i od Evrolige starije, brate. Da, imaju ove match-up zone, oni forsiraju na koleđ. Znaš, i vidiš neke nove stvari koje se uopšte ne primenjuju ni u NBA, ni u Evroligu. Pa mislim, realno pričamo o Zach Kidd, na primer, meni on Boban Marjanović karijera. Bukvalno. Alik je dominirao ove koleđ sezone, brate. Imaš mnogo primjera. Isti takvi tipovi igrača. Mnogo primjera ima. Ne tip visoki, nego koji je bio mnogo dobar na koleđa, ono, nije se snašao. A znaš ti, nikad ne primetiš da nekog, eto, osvajač koleđa da je bio tipa MVP finala u koleđu i sad ima neku karijeru veliku on. Dante DiVincenzo je bio, na primjer, MVP Villanova. Ali ima prosječnu karijeru, da. Kemba je osvojio, ja mislim. Bio All-Star. Dobro, Carmelo je napravio superstar karijeru, on je osvojio koleđ. Pa mislim da, eto, poslednje da kažeš. A od skori period, ja ne vidim, ja mislim da je Jalen Suggs poslednji, ajde, on je bio MVP. Da, da. Ja mislim finalu. I on je rola. Rolo igrač Jalen Suggs, inače moj favorit za defanzivca godine. Most underrated priča, brate, da on nije u priču za defanzivca godine. Orlando najčvršća ekipa, brate, NBA. Posle New York Knicks. Najveće zlo od ekipa. We are coming. For fucking Joel Embiid. Da sameljamo to.
4-0. Provozao bi li bi se kroz nagrade? Pa ajmo da kažemo, a pre nego što se dotaknemo ove playoff serije. A većine su... A imaš i nekog, igra... E, znaš šta sam mislio? Gde da sastavimo naši timovi od sadašnji igrači, gledajući ovu sezonu? Kako misliš od sadašnji... Od ovu sezonu NBA? Prva petorka NBA. Petorka, može... Ali ne, da, moj protiv tvoj tim. Može, ajde. A da li 10 igrača da sastavimo? Pa 10. Mnogo je ceo tim. 10. O, kakva će ovo priča biti? Ko će prvi? Pa... Imaš i Novčić. Zima za Amazuma. Ja ću s Novčić. Ko za nego ima žurku. Ne, imam Novčić, beto. Dakle mi Novčić, sve je krupno. Imaš li koga? Šta ćeš? Par. Ej! Prvi izbor će imati Luka Mihajlović. Bum! Dobro došao, druže. Idemo! Pozicija 5, Nikola Jokić. Au, i kreće se jako. E, ali moram da pišem i tvoji da bi znao da se ne ponavljam. Ajde, ja ću tvoji. I tvoji mu iću pišem. Moj prvi izbor na piku... Prvi izbor na ovom... E, a hoćemo, moramo li pozicije ili ćemo bez pozicije, kao što se sada u NBA, naš... Naš ne, je to odrobno. A, lajda sastavljamo timu i timu. Po poziciji, da. Po poziciji. Da. Loka Dončić. Na poziciji 2 ili 1? Playmaker. Jedinica. Dobro. Broj 1... Shai. S.G. Shai Gilgeous. Green Mamba, Jason Tatum. Na, Safa. Jako je on pafa. A stvarno igra ovu sezonu. Mislim kreće. Da, da. Ajde... ajde... Ja ću malo da prošaram. 2 Devin Booker. Dobro. I Book. Pafa. Ili četvorka. Janis. Janis. Ja sam njega zaboravio, brate. On odigra pristojnu sezonu uvijek. Pozicija SF. Jako je on i SG i SF. Anthony Edwards. Ne, zašto ga nisam uzeo ranije? Ote mi. Najbolji back lik. Easy, jest. Ant. No, se brzo pojavi na scenu, brate. Ništa. Joel Center. Joel. Au. Znači, tvorku kog staviti, brate. Kog staviti, a ne pogrešiti. Četvorka, Kevin Durant. KD. To je to. Dobro, petorka, brate. Not bad. Not too bad. Oh. Kawhi Leonard. Na dvojku. Da. Pa dobro su petorkice, brate. Dobro su, dobar matchup, brate. Dobro, brate. Interesantno. Pišite u komentarima. Hoćemo i druge petorke, a? Pa možemo u principu. Ili misliš da je previše? A mislim da je previše. Mislim da je... već imamo... ovo su nam bukvalno... Ja bi rekao ovo su top 10 igrač u ligu trenutno. Pa nisu. Kako misliš? Pa Jalen Brunson. U konverzaciju. Dobro, da. Ali umjesto kog će ga staviš? Ajde. Ali umjesto kog... pa možda umjesto Kawhija. Mada dobru sezonu ima i Kawhija. Ja bih rekao da su ovo trenutno top 10 igrač. Jason Tatume. Tatum. Tatum. Ilija Kovačić, ja mislim. Koja je tebi petorka NBA-a, brate? Prva petorka, realno. Hoćemo nagrade, a? Pa ajmo te nagradice da podeli ovaj podcast pa da se razilazimo. Shai. Dončić. Shai, Dončić, Jokić su mi 100%. Tatum.
i... Kakva dramska pauza, vrati. Ja bi se uvijem, Janis. Pa mora Janis peti. Janis? A Janis je peti igrač. Janis. Me razočarali su oni malo tokom sezone. Zato se dvumim, znaš, razmišljam se, teo sam da kajem Anthony Edwards, jer se razmišljam... Meni u konverzaciju Anthony. Yes. Zato što su, ali samo zato što su toliko dug deo period, mislim dug, bili su prva druga pozicija, prvi pa drugi, i pali su sad na treći na kraj sezone, ali stvarno ja bi, nisam očekivao ovakvu sezonu od Minnesota, brate. Yes. Realno. Yes. A on je najviše zaslužen što da. Je sezona ovdje. Mislim, Klopin je cao tim tu dobro, da. Ali stvarno nije dobro. Jesu. Nije dobro. Gdje kad smo kod timova, kako ti se čini bila američka reprezentacija? Levengerska šala. Da, či nazve koji sam počitao. Nisam to vidio. Levengers! Brate, ali, kako, tu je najveće pitanje u celu tom priču, ko će tu bude propetor? Embiid je petica, realno. Embiid je petica. Durant je četvorka. LeBron je trojka. Ili je Tatum trojka? Misliš Tatum? Ne, ja mislim da će možda Tatum na dvoju. Ne. Ali ja mislim da ja mislim da će Anthony Edwards bude back. Ali ja mislim da oni neće kreću s najjaču, najjaču. Ja mislim da će kreću. A nema poenta, brate, ko im kreću s najjaču. Pa znaš da su one godine kretali, brate, imali su, ja mislim, Howarda, a kretao je Chandler, onaj... Ovo bre. Centar, bre. A, Tyson Chandler. Tyson Chandler. Play card? Evo, da, tu nema što. Znači, Curry, Durant, Embiid, to je sigurno. LeBron je siguran. Haj! Ma de, on je bude siguran, man. On će na play-a bude. Yeah. On trener, on ko te odnosić, bret. on polazi. Ali onda Tatum ispada, bret. Mora Edwards kranje. Edwards je prirodan back, bret. Prirodan dvojka. Moje mislim da će Curry. Curry... Če kreće, će uđe tu, neko će ulazi od klupa. Če ulazi neko od klupa. Mislim... Neće kreću s najveću petorku, će viš? Misliš? 100%. Isto ko što nećemo ni mi. Ili će Kavaj krenu? Neće kreći Kavaj, mislim. Neće kreći Kavaj. A tu ti je prsnač. Brate, sve to da se pobedi samo jedan momak iz Čačka. Šta ste si skupili? Uplašili ste se. Od jednog piskavog glasa. Brate. Pokorit ću mi. Kakav še? Daj Karija na prednju promjenu. Daj Karija. Ja ću Stefan. Pokorit ću mi, brat. Petorka Topić, Mitić, Bogdanović, Nikola Jović, Nikola Jokić će pokoriti svet. Igreni. I ja i ti na komentatorskim pozicijama. Vidiš li Nikolu Đurišića, brate, da polazi sad sa reprezentacijom? Naš. Pa mislim da bi on trebao da uzme, da kažem, mesto nekim od Gudurić, Vanja Marinković, Šeki, a mislim da neće. Neće. Ako su svi zdravi, mislim da je tu, ja bih rekao mnogo dobro izbor Vanja. Jer Vanja 3&D, brat, bukvalno. Da. A to treba... A Van je čak stavlja LeBron, brat. Misliš? Da li će Banja klima s glavu ako da trojku preko LeBrona? Pa brate, to ako ne uradi, ja ću se razočarati. Neću ga više nikad spomenuti moj podcast, brate. Brate, realno, Kalinić i Lučić moraš mogu ideje da nose s LeBrona. A mi ga ne stavljamo da u prvoj peturki sad tu veličamo. Neku da vam to iz 15 znači. Gde, brate, taj neči, ja mislim... Ali brate, ako se LeBron vraća, pazi, ako se LeBron vraća u Levengers team. Miloš da se vrati. Ja sam znao Miloš da se vrati. U Horse team, Dark Horse team, brate.
Darko Plavšić tim. Ja sam tada se vratio, brate. Brate, onda ko pođe, pokorit će. Smet ćemo pobaviti, brate. Ja očekujem opet neki onaj time out. Sada se uzem! Pa šta ako je, kaj? Pa ti to prskaš svaki dan. Aleksa, koliko na imaš moj naprednji, imaš moj naprednji. A Miloš polazi i govori, ću pođem ako je topiš u propotu. Imam jedan misl, to govori. Miloše, ne možeš da pušiš na avion. Ne može. Ne bre to, braje. Ne možeš. Aj se bava. Nešto objasni. Da li ima, da li ima kamera u WC? Nešto objasni. Da ga ja ću pričam priču. Dobro. Dosta, ovaj playoff, dosta smo se ispričali i raskenjali. Idemo playoff, hoćemo od istog. Da li se vraća jedan lagani svep Bostona? Mislim da da. Baš ono, da im čisto da im vrate, brate, za prošlu godinu. 4-1 ili 4-0, brate. Ali mislim da je 4-0, bez Jimmy-a. Bez Jimmy-a su tanki, brate. U svo poštovanje, malo pre su pukli baš dosta. Prvu utakmicu, mislim malo pre, to što je nedelja, mislim da padaju. Jovke tu, jedino to baš je veliki plus, Jovke dobija, što se kaže, playoff experience, brate, baš mislim da mu znači. I Jovke... Samo pali, ne razmišlja uopšte. Tako. Ako mislim... I Jovke, vrlo, uz dužno poštovanje, mislim da će baš dobro NBA karijer da napravi. Jer je baš nakupio, je baš dobro iskustvo, brate. Da, i gotivio ga, brate. Da, i u sezonu i dobro je s Jimmy. Dobro je s Jimmy. Gotivio ga tamo. Tako da mislim da... Mi naši ne uhvati smo uopšte. Vasa i Poku što su odradili dobar posao, to će majkom drugom priliku. Na primjer, možda, kad su tu u studiju. Bum. Nema šanse, realno nema šanse Miami. Ne mogu da nađem ni jedan dračak za koji bi se uhvatio protiv ovakav Boston. Boston je najbolji ekip od regularnog dela sezona, tu nema što. Da. Igraju... Vrhunsku košarku igraju, brate. Igraju i za mene, to mi je najveći problem sa NBA-om koji imam je da Jason Tatum uopšte nije u konverzaciji za MVP nagradu. Ali je lider, brate, vodećih tim. Al pazi, promenila se konverzacija MVP. Znači, MVP uvek ranije morao da bude u jedan period najbolji igrač prve ekipe NBA. Znači, bili prve ekipe istoka i zapada. Sad je već to dosta, možeš da budeš treći, četvrti, peti. Pazi... Ne, ajde, peti je Jokić bio, ja mislim, u jedan navr, kad imao baš dobre brojke i bio MVP. Ali mora među prve dve, tri ekipe ti bude. Ali gleda si to, ja mislim da će samo to da presudi da Jokić uzme nagradu, a ne Dončić. Da, ali istorijski sezon jednostavno, Jokićevi Dončićevi. I ovog, i od Shea. Puno zaslužive više Jokić prošle godine. Jest, jest. Prošle godine. Ali mislim da ovo je sad nagrada, zebamo se, jer bi ga, znaš, napravimo grešku, ajde, sad čuti, evo ti. Evo ti to i... I sad šampionat, pa ajde, do godine teret će Luka. Do godine će Luka, ajde. Teret u sombar sad. Možemo da ostavljam u Ameriku. Cleveland Cavaliers, Orlando Magic. Orlando Magic najzanimljivija ekipa ove sezone NBA. Ja bih rekao, po meni onako. Mislim, glupo što tako kažem jer su Oklahoma i Minnesota imali nevjerovatne sezone na zapadu, ali meni se baš sviđalo Orlando kako je rekao. Jest, ali ja mislim da će sad odmah ispadnu prvu rundu. Ne bih rekao. Ja mislim 4-2. A šta misliš? A Boston šta misliš? 4-0. 4-0. Ali za Orlando 4-0. Ja mislim 4, dakle. Bolje ekip Orlando. No, služaj. Brate, defensivno je jače. Diskutabilno i to? Ja bih rekao da jeste. Ne znam. Jonathan Isaac, brate, baš dosta pokriva. Jeste, dobro je odigrao i celu sezonu, ali... Dobro pokriva, brate, sve stiže. Mislim da je njima prekretnica sad sledeća sezona. Mislim da se oni uzdižu potencijalno u top 3-4 konverzaciju.
Ove godine su paljali, imali su padove. Ja bih rekao da je Brankero bolji napadač od Miču. Ne bih rekao, posebno ovu sezonu. Jesi da je Miču bio povređen neki period, ne bih. Ja bih rekao, ja bih dao prednost pred te. A če, ali kako ti se čini... Mitchell, brat. Kako ti se čini ovo već rumor, rumorsi? Rumorsi. Da je Donovan Mitchell već dovoljno da je sljedeću se on igra za Knicks. Odmjeno? Pa da, da, on je... Oni nemaju ugovor. Dobri, ističu mu ugovor. On je izjavio da je ovo, da ide, da mu je želje da se preseli. Još jako tako, bilo za New York. Za Cleveland. Jer bi, jer bi bilo back to back. I tu, brate, i tu Cleveland. I tu Cleveland draftuje Bronny. I govore si imamo mesto za Maxu. Nego će se vrćiš. I'm coming home. 4-2 Cleveland. 4-2 Orlando. Franz Wagner će da sipa. Ja mislim da se Milwaukee sad padla. Protiv Indiana? Da. Negde sam pročitao najveći rivalitet u playoff seriju. Zbog istorije? Ne, zbog ono što se dešavalo na, u regularni deo. Pa da... No, lopta, ludilo. Pa to je u, da, to, a pre toga onaj season in tournament, Haliburton je radio ovo, kao nešto. Ne radi sad. Znači, vidimo da li radi, brate. Mislim da će to sad da nastupa, brate. Ma dobro, brate, nije Indiana šala. Nije. Ali nije Milwaukee. Nije. Ali sad kad se razmislim, brate, misliš li da je Dork Rivers i da je trebalo da je trebalo na neke ekipe? Ne. Jesi. Ma kakvi je, brate. No čovjek, nemam pojma koja je. Iskreno, iskreno bude. Dobre, ja sam, brozi. Ja sam, ja sam. Teška grozi. Ali Darko nam će ići bolje. Iskreno. Ko što bi Darko mogao da voli Zvezdu, tako bi ja Milwaukee mogao da voli. Pa šta ako je rekao? Eto. Ne, mislim da će da dobije Milwaukee, ali ja bih rekao 7. Mislim da će to da ide na 7. Potencijalno. Ja bih rekao da će dobije samo iz razloga što će mnogo teško da im bude da se čuje, ja mislim. A on će se od sebe upadati. On će se pokreće, diže se drugi mob. Mislim da je on sad naučio ono... Oporavljen li je on? On... On 30 pojena prosječno da se dobro. Oporavljen li je? Mislim da se sad pali mašina, brate. Sad kreće Dajmigu i ja i sam. Da uzem dva koraka i da zakucam to. Nema... Nemaju tu otkovrani. Koliko viš tu? Ja mislim, 4-2. Ja pa mislim na 7, ne znam šta, imam neki osjećaj. 4-2. Nek pogreši. New York Knicks, Philadelphia 76ers. Šta? Ne treba nam Julius Randle da nje izbaci. On će posle doći. Trebaš da se zasere tuđe. New York Knicks. Da me ne obliju previše emocije. Najčešće ekipa braca NBA liči. Klasični Tom. Tom Thibodeau. Nema tu šta, nema tu mnogo šutera. I mislim da je Jalen Brunson ove sezone pokazao ko je šta je. Jest, baš da mnogo dobra sezona. Brate... Loša prva utakmica. Jednostavno... A dobra sezona. Tato. Šta reći? Šta vidiš? Koji skor? Trenutno je 1-0. Trenutno je 1-0. Odlična partija Josha Harta, odlična partija Juice'a McBride'a koji je nevjerojatno dobio šansu u sezoni iskoristio. Juice fotka. Šta je te kada za Knicks? 4-2. Ti su skrčio da ljubav, već? Nisam sve rekao 4-2. Ne, nisi, 4-0 je prvo. Ali dobro, svakako i to je rano. Ja ću kajem 4-3 za Knicks. Idemo game 7, baby! A to će se upali, brate, sad će se upali Donte DiVincenzo, brate, će da 10-3. Upali Joel Embiid, brate. Ma kuda je, znaš kako ga čuvaju, brate. Vida? Kako ga... Znači, čim ono je počne da hvata korak, DiVincenzo dolazi s leđa, brate, da muški. A nisam provalio, brate, koliko ima nogi u X, brate. Povredi se. Mislim, nisam toliko zagledao, baš ima, brate, u X nogi. A nekako mi je lagan. Lagan mi je previše. A to njih si jedu. Njih se hrane sto, brat. On je... Evo, novi kopuća neko, brat.
E, a mislim da je Tom Thibodeau više očekivao od Bojana Bogdanovića. Ne znam što imam taj neki utisak dok gledam utakmice Knicks. Iskreno. Ne znam što. Ne znaš, on traživa neku upgrade verziju Evana Fournier. Da, i dobio je nešto što je mnogo slično koje je Fournier. Da, mislim samo što je Bojan u ozbiljnju, u bolju formu. Da, da. No. Ali mislim da je mislio da će defanzivno da bude prisutni. Trebalo više da gleda utakmice Detroit, a da to niko ne gleda. Mislim da je to hoće. To mi scouti ne gledaju. Biće to zanimljivo, Oklahoma City Thunderi. Uf, nije ovo lak matchup toliko. Ali ja bih rekao da će počisti. Nula? Da. 4-2. Ja vidim dve utakmice da skine New Orleans. A imaš, brate, New Orleans iskusan. Nemoj tako, Zion jeste 5 sezone da je tu, a ne čini se ko da je 5 sezone tu. McCollum, prekaljen. I za playoff isto, prekaljen. I vlasih najnebitnijih poena NBA, prekaljen igram. Praznih poena. Dobro, lepo igra generalno New Orleans, zna se ko šta je radio. Da. Ali mi je nekako Oklahoma mi je, brate, ova Oklahoma mi je baš zanimljiva. Jest. I mnogo dobro, zanimljivo je što su uzeli prvo mesto, jeste da Jokić i sve vamo tamo za Nuggetsi, ali meni je zanimljivo da su prvi. A su još mladi, brate. Jesu. To je mnogo interesantno. Jesu, tek će da se dižu, brate. I uklopi se Chet. Do duše. Nije njegova i NBA-va situacija, nije ista, ipak je Oklahoma malo kvalitetniji, igrači su tu. Ja sam teo da kažem da je on imao situaciju ko Bambi, slične brojke bi očekivao. Možda ne toliko defanzivno, ali bi ja mislim ofanzivno još jače brojke imao Chet. Ali Chet nema, realno ga ne vidim u ofanzivnu priču dok je neku ozbiljnu ofanzivnu sad neke... Pa kroz 2-3 godine sigurno ne. Dok je Shaytu. 100%. Ne, i dok je Shaytu, mislim da moraju da nauče da usklade njih dvojicu, nekako. Da i Chet ima više šutevi. Ja, ali mislim da će Chet sad fizički mnogo da poradi na sebi, 2-3 sezone, i onda će tek to da nalegne, brate. Kako to je? Tako ja to vidim. Što je samo metlica? Mislim da nalegne. Oni sad su nalegli, ali ono, da nalegne, ali, šampionatski da nalegne. Postoji, brate, bojaznost da će da budu u naredne godine možda i naprave dinastiju. Kako su krenuli. Mislim da definitivno stvarno su mnogo mladi ti. Pa pazi ti koliko su ni draft pika imali, koliko još imaju, brate. Sam da, testirate, već i popis draft pikova, brate. Koliko imam ove godine? Ja imam 7. Ću uzmu dopić. Zbog tebe. Zbog tebe. Čeli dva ja bijaju to, rekao. Najzanimljiviji matchup možda zapada, Clippers, Mavericks. Pa to i Wolves i Suns. Ja bih rekao da Dallas, da ko prođe između Dallas i Clippers, da će pojede Oklahoma. Misliš? Na iskustvo će ih uhvati. Ja mislim. Iskustvo će ih uhvati i će ih pojaviti. Ja mislim. Jebi ga! To ti je život. Prekaljene su tu glavice sve. Ima tu mnogo prstenja. Da, kuda je. Ima samo na Kavaju i Irvingovu ruku. Pa da. Ne, ima... A taj lup. A šta je on bio? Povući trener? Trener je glavni. Dobro, LeBron je bio glavni. Nije LeBron bio. On bre. Aaa, on. Ne. On pa ko je bio? Larry Brown. Tam poslednji nove šale vidjet ćete u sledećem gostovanju. Nije, ma bio je već Bledback. A ne, lovo da nekakav Bledback koji se drugi je. A za šta vidiš između Dallas i Clippers i Serge? Ja mislim da Dallas... Ja mislim pao sad, nisam da izgubio, uživo igraju, gubili su 30 kad smo mi zadnji put pogledali. Znaš, nikad se ne kladi protiv Luke, ali mislim 4-2 za Clippers. Ja ću da kajem 4-3 za Dallas. Misliš, a?
Da. I malo si Clippers do svoje stvari. Nažalost, ja vidim samo Dallas u finale zapadne konferencije. E, ja vidim Clippers. Ne znam što. Tako da... Dallas Denver mi je meni finale zapad. Misliš? Bilo bi mnogo jaka ta serija. A Boston Knicks je finale. Mnogo jaka ta serija, bi da. Pa da vidimo ko je tu jak. Al pazi. Ništa nismo videli u prvu utakmicu, ovo malo su mi pogledali, slabo igraju i Dončić i jednog. Da. Ako su pale. Gle, ću promeniti. Dallas ima brate. 7, ću gledam 4-3 za Clippers. A Dallas ima ekipu brate koja može napadne prste. Iskreno. Ima, ali mislim da Clippers i... Mislim da su prekaljeni, baš ne priča se dosta o njima brate, uopšte. Mnogo se priča i o Denveru, i o Mavericksima, pa i o Oklahoma. Ovi su baš nekako ispod radara bili dobri, konstantni, celo. Ma da, da, pa dobro su da imaju. Povredice, naš, bop. I mislim da sad im je, mislim da se sad oni pale. Mislim da i Ty Lue, koji je dobar trener, vrati. Jeste. Mislim da je on sad pripremao tu priču, dizanje forme. I mislim da će to sada se vidi. Ne znam, to bar mislim. Minnesota, Phoenix. Uff, baš dobra prva utakmica, Anthony Edwards. Allah. Nisam doktor, brate, doktor ove igre zvane kompjuter, brate. Imali smo male probleme... Doktor. Sa audijom. Sa audisitim. Sa audijem. Malo je zagreban. Al to je na putu za Beograd. Ne znam gde smo stali. Prošlo je poduže vremena i ja sam bio nervozan. Minnesota znam. Sansi. Sansi u 7. Nah, brate. Minnesota u 7. Misliš? Če ih izbaci Minnesota. Anthony Edwards is killer. Is serious. Next generation is here, a? Brate, to je lider. Opasan je grad, brate. Jeste. Opasno je ime će da bude. Zove mnoge stvari ove sezone. Ne znam. Ne deluje mi ovi Phoenix i ništa specijalno. Kad sve stavim na papir. Bust. Sezon. Pa jest. Bust. Jer jevi ga, brate. Mislim da ni Kevin Durant više nije to. Misliš da je već star, a? Pa da, ne mogu tako da podcenim taman posla. Ne možeš da ga podceniš ko Anthony Edwards, što mu reće da je star. Dobro, mora on zbog trash talka, malo mora. A Bradley Beal definitivno više nije Bradley Beal. Nije. Koji je prebio Bradley Beal. Ali da li misliš da se samo on ne uklapa u ovu ekipu? A možda se i to dešava. Možda se i to dešava. Meni mi delo da se on ne uklapa samo. Znaš, KD je stigla neka karma što juri super timovi, brate. Stigla ga, brate. Karma u vidu Anthony Edwardsa. Dobro, a zadnju u... Kako vidiš? I ne seriš. Izdevijao si me dosta puta danas, ajde. Ajde, zemuj. Pa šta vidim? Denver u 4. Bukvalno. Metlica lagana, brate. Bukvalno, brate. 4-1 ću da kažem. Ajde. Ću uzmu jedno. Da se kralj oprosti. Od playoff serije. Na koliko sam dobio ugovor? Na 2 godine, ali? A dakle, znam, be, brate. A to će to i cepio, brate, ako Broni ne dođu Lakers. Ajde, idem. Kaj, koliko košta da platim? Računam da je plaćeno. Bum. Ti završeno. Ko osvaja? Kog vidiš u finale, ajde? Denver, Boston. I ja isto. Realno Denver, Boston.
Nećeš Niksi. Nećeš da budeš malo nerealan. Misliš da kad se vrati Julius, to je to. A priču da će se vrati u playoff seriju, ja da će već sa 76ers. Ja sam točno. Nemamo... Fali nam to što ima Boston Celtics. Boston Celtics imaju... Jason Tatum. Ne samo to. Rekao bi da imaju najbolju prvu petorku ove sezone u NBA. Kad se gledaju sve prve petorke. Vrlo moguće. Derek White, Jrue Holiday, Jaylen Brown, Porzingis i Tatum. Mislim jako. Da nema petorka koja može da se meri sa njima. Mislim da nema. U ostatak lege. Nema. Nema. A neću da ulazim u klupu i to dalje kako se li će i kroz playoff da nose sve. Vi mi Peyton Pritchard baš igra. I to dobro igra. I lepo je vidjeti. Tako da mislim da će da isprate. E sad u finalu šta će da urade? Al, ja vidim back to back Denver. I ja vidim. I vidim Joker. Da ponovo bukvalno ništa ne uradi. Da kad se svoj titul. Da govori na Pešića, može i neću glasim. Ele, koliko... Evo, zakasaga, brat. Nisam psihički spreman. Ja, imam neku svadbu. Mogu ja to da preskočim pripreme? Kaj pripreme, ono, su mu izračunali ako prođe playoff, ako dođe do 7 utakmice, kao neki maksimuma su računali posle tog završetka, nakon toga 13 dana će da prođeći i će mora da se okupi reprezentacija. Tako je, će, tamo neku trku da ima. Znaš koji će nam kaži? To je Pešiću kaj ga posle. Hoću bude me kurice. Ne, znaš koji će... Kako si ti lud, tako će mi kaži. Znaš koji će kaži? Ne bi to posao. I pita brazo, niđo me ko je? Tu ne pomaže Miloš. To ne može da pomaže Miloš, u tom slučaju. Tako je, neće se ni cima. Znaš, sad kad bi Pešić rekao, ej Teo, daj da vidimo za Jokića, možeš ti nešto uraditi. Oni se su... Ne javi mi vreme, molim da se stavljamo timov, da se zdozi trajno. Nemam rajeve. Ne prevaspitavam ga malo. Ne, lajka zove gore, evo ti Milan, ne mogu da pričam sad. A kaži mu da ne možeš, tako. A Milan se javlja, teo pokazuje. Ne, ako... Pusti slušati. Otkači ga. Kači ga, pušti ga. Pušti ga, on može da smara, on star čovjek. Nema koja da radi. I Denver vam osvaja. Ali uključit ćemo se mi, neće sada ćemo da učestalimo naše podcaste u NBA-u. Oćemo. A rekao mu nagrada i ne rekao mu ništa. Rekao mu samo prvu petorku. Ja mislim da se, da je očigledno. Imaš i ti, MVP, Nikola. Pa realno će da mu daju. Most improved, ja bih rekao Maxi, definitivno. Ja bih rekao Teris Maxi. Šest igrač, to može samo da... To je baš neka kao diskusija ko može da bude. A je defensivni igrač? Pa ja bih voleo Jalen Suggs, ali mislim da će daju Giju. Ko? Giju. Gube. Pa zato što su Rudy obojica. Šta ti umislimo, brate? Ne, hvala. Ja mislim da će daju gej. Gober. A u glavi Grady Dick. Ruki godine Vembi, a? Vembi. Šta se zakuva, brate? Vembi, brate. Ja, šta. I to ti je to. I to vam je to. Oooo! I to bi bilo to. Šta je reći? A ne zaspati. Dug podcast. Lajkujte. Subscribe-ujte se. Ovu.
ovaj podcast. Komentarišite šta biste voljeli novo da vidite od nas. Eto. Da li biste voljeli dužu recenziju tokom NBA playoffa? A to će biti. Biće. Biće. Sada postaje zanimljivo. Zapratite nas na našim društvenim mrežama. Instagramu, TikToku, X-u. Sve to gori. Svudi smo. Svud. Svuda nas ima. I svuda pišemo komentare. I tek će nas svuda biti. Tačka. Do sledećeg vidjenja. Do vidjenja, prijatno, čao. Ćao, čao. Mogu se ako... Realno ako prijatno tu nakad. Pa šesti ja bih ako nazir. Ja odmah vidim žutaru kad prekrste noge. Prvo što ste inteligentni, imate boju glasa. Jo, legenda je bio Bart. Uff, še jedna epizoda Shit Content. Bam!